Dešava se da se desilo taj fenomen. Koliko ima mora? Ti ne znaš na pamet koliko ima mora. Znaš. Koliko ima okeana na svetu? Znam. Koliko? Ajde. Ajde. Ajde, inteligencijo. Ima četiri. Ali što bi ti rekao? Što bi ti rekao? Nije nego ne zna. Nije ne zna. Ne zna ko daje pamet. Ajde, reći. Ne mogu ti kada skoliko... A ja ću ti kažem, tihi. Tihi. Da, još dva. Još tri. Još tri, eto, inteligencijo. Ona je rekla dva. Atlantski. Ti ćeš rekao, pa ti slušaš Valentinu. Indijski okean. Ne, Atlantski. Nabrojim bez problema da razmišljam koji okeani postoje. Tihi. Dalje, rekla sam tihi, Atlantski. Indijski i... Šta ste te kreći? Indijski okean. Šta si još rekao? Tihi, Atlantski, Indijski i... Severoatlantski. Ja to znam na englesku. Ajde. Evo, ruke. Ti si samo... Dokaz da kad osoba kupi diplomu privatne škole... Ja sam, meni je to bilo predavanje. Šta ti je bilo? Ja! Neka kaže na englesku. Aj, kaže na englesku. Bila le. Kako se kaže tiki okej? Ja mi ne vjeruješ da znam. Ne znaš. Samo želim da kažeš. Ne moram da kažem. Ocean. Evo ga i ovdje. A to je na nemačku. Okej. Ocean. A to je Sredozem. Ocean. Da, on se zove u nemačku samo Ocean. To je Sredozem. Manifesta. Je li se tako zove? Tihi, Atlantski, Indijski i... Bazet in Milan. Gde je jeben Izrael? Malo pa si ga prošla, debilo. A Pacific, šta je ovo? Pa to je Tihi, to je Pacific. Ne znam Tihi nabrojati. Mi smo nabrali, četiri. Atlantski, Tihi, Indijski. Indijski. I... Ako, daj mi taj. Ne znam, čovječe, za mrtvo. I... Komunikacija. Jebite, koje je sad sam rekao? Molim! To je ruski roman koji je napisao... E, sad mogu sa čim kišću. Ali znam ceo roman, čitao sam. Puškin! Milo Petar... Ali znam roman, znam... Nemoj da lupiš ako ne znaš. Bolje čuti, kaži ne znam. Ne mogu da se setim pisca, Zoko. Nabokov! Da, bre, eto sad. A? Eee, kako ne? Sad će Miljana za njom da ide dok je pogodan. Lenin, razmislite malo, Majstor i Margarita. Ja znam roman, ali ne mogu da se setim pisca. Pa eto koliko znaju. Zoko, rekao sam da je ruski roman i da sam ga čitao. Zašto ne mogu da se setim pisca? To je već sueta. O čemu se radi u romanu? Nisam čitao. Ja sam čitao, pitao sam te ja za roman. Da, nisam čitao. Šta se radi u romanu, neću? On je demon koji se spustio na zemlju. Tako pametni, ajde. Čekaj. Evo je Miljana, evo je. Miljana, trči! Ne, stani, trči da je pitaš. Ko je napisao, Petrucci? Nije na Bokov. Ne. Nego? Ajde ti na vremenu. Nije. Ma nemoj da ga pitaš. Ma ne. Bravo, brate, bravo. Ima i jezero. Pričamo o pojmu. Ne pričam, oni ne pričaju. A ja se ne pričam. Ja ne mogu nikdo da sad naučim. Dobro, ti ne znaš... Ne branim ja nikog, ja branim svoje znanje. Ti sad otpijaš... Postoji li mrtvo more? Postoji. Sad, zato što mi pričam, on je pola sata pričam. Ja sad ako ti kažem, ja ako ti sad kažem... Brate, raš kroz tol. Ne prič! Crno more, kako mrtvo more? To je Turska, Bugarska je Crno more. Crno more, mrtvo more kao mrtvo more je pojam zbog... Ne, zar... Za jezero. Ne. Ja sam 100% siguran, zato što uliva se okean u njega zbog više... Zorka, vraćaj upaljač, mala. I šta ti rekla Zorka, Čehov? A čekaj, o čemu se radi u tom... Ko je napisao? Gregorijev? Oj Bože. Čehov. Ona, ne. Ja ne mogu da se setim da li je Bulgakov ili Nabokov, ona kaže Dostojevski, nije Dostojevski. Nije Dostojevski. Ja sam htjela da kažem... Zoko, Dostojevski nije! Ali... Dostojevski nije sigurno. To mogu da potpišem. Ej, čemu se radi u osnovnom? Tebu u osnovnima da vrate, čovječe. Ja barem znam. Šta znaš? Da Grci nisu poslije Rusa najveći... Gdje, u Evropi? Ajde, to je bezazlano, ali da ne znaš da nam broje četiri okeana. Ja znam. Pa ne znaš ti. Znam. Evo, nabrao sam ti imaš ovdje. Daj mi upadaš. I tebi uspiše na engleskom i ti njeziš. Nemo ne kaži, ajde već.
Daj joj palješ, bilo je. Ja sam stiši. Ja rekla. Ja sam bio Vukovan. Čovječe, nosim na Cvukove diplome. Ajde, pričaj, četiri, okeanu. Sad mi već dira suetu. Ne znam. Ne rekli smo mimo, nema sve u životu. To je loša osobina. Ja bi se glupu razli. Ajde ti na engleskom na broj. Ali onda ćeš čut od meni, ne znaš, ajde na veći. Ja ne znam engleski, ajde na broj. Ajde četiri okeana, ne radi ti sueta, izbori se sa suetom. Ne, nego ne znam. Atlanski, tihi, indijski i oceanija. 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 Severno-ledeni. Severno-ledeni. Ana je rekla. Čekaj, oceanija. Ešte, našao je, našao je. Našao je, severno-ledeni. Legenda. Legenda. Ne, nema ruke za oceanija. A bije Vukove. Kako? Tebe će vratiti, ti si pohađao privat. Tebu preškolsku ima da vrate, čoveče. Joco, možeš im već kike za sve kupova. Gde on zna? Ti mi njena čuti. Gde zna, čoveče? Aj, ne, gde sam sad. Bena Kiba, čiji je pseudonim? Evo, ja sam rekao. Čuti. Šta si rekao? Bena Kiba. Ne znam to. Čiji je pseudonim? Ja vama moram stvari, neću ništa da vam. Ali zaslužujete da znate. A znaš ko je Bena Kiba? Zaslužujete išta da vam. Gde on to da zna? Ko je Bena Kiba, čiji pseudonim? On zna sigurno. Sad je rekao. Da ne lupimo, ali Kibija drugi nije Nušić najstav. Jeste. Zna on, kako on zna, jebac. Ali Kibija Nušić, da nije. Ne, Nušić je Bena Kiba. Zoka se zajebala, nije Dostojevski. Sjebala. A čekaj, o čemu se radi knjiga? A to da znaš, jako malo ljudi zna. Mislim, jako malo. Mihajl Bulgakov, majstor i Margarita, a ne na Bokov. O čemu se? Mićo, Mićo, Mićo. Bena Kiba, čiji se odonim? Ma znao. Bena Kiba. Ovoga, pisao ga, pisao ga ovoga. Brzo, brzo, čuti. Bravo, Mićo. Mićo, Mićo, Mićo. Ko je napisao majstor i Margaritu? Dostojevski nije sigurno. Majstor i Margarita. Jel' Bulgakov? Čekaj, znam Mića. Šta? Neco. Mića, reci mi četiri okeana ti. Mića zna sve sve. Okeana imaš. Čekajte sada, tri pitanja različita. Tako je. Tihi i Pacifik i Severni. Severni. Severni, ledeni i Atlantski. Tako je. Evo, sad nije nam rekao, ne znam. E, nije nam rekao sad za... Čekaj, neco. Ja sam okeane znao, ti ih nisi znao ni na engleskom. Ti si rekao oceanija, samo čuti za oceaniju, molim. Neco, čemu se radi u knjizi? Došli pisalo ovde, ajde. A ti si na nemačkom rekao. Evo, znam ti, ali znam ti na engleskom. Oće sad i nemački da me učiš. Nije, piše nego oceani. To se čita ocean, ocean. Nemoj da se dereš. Nemački, slušaj, engleski, nemački, to ne može niko da muči. Ovdje ne može Janjuš i niko je bio. To ne može niko da muči. To niko ne može muči. Ti grčki znaš. Ne znam, ali znam i pet. Znam i ne može muči. Zoko, džabe si krećila, nije Dostojevski. Ej, ali kad je neca pričao... Ali ja verujem u njeno... Nije Dostojevski. Da ide... Evo, kladimo se da nije. A zašto nije? Nije Dostojevski. Ja znam da nijesam ja čitao. Zašto nije? Evo Maja, kući ima. Uzela na sajmu Alberta Moraviju i to, najčitaniji roman u tom momentu, Majstor i Margarita. Moguće da se sveći. Nije Dostojevski. Moguće da je Dostojevski. Ili je Bulgakov ili je Nabokov. Ali mislim da je Bulgakov. Nabokov je Lolita. Čuješ? Da, u čemu se radi majstor i Margarita? Zove se more. Mrtvo more. Nema veze što se zove more. Našao u pjesmu, mrtvo more, šećeru. Mrtvo more. Nije mrtvo nego slatko more, šećeru. Viš kako ispadaš budala? Ajde, beži tamo u osnovnu školu se vrati. Mrtvo jezero može da bude... Ako može da bude slatko more u pesmi, mrtvo more može da bude i jezero. Nema se mrtvo jezero. Mrtvo more se... Ne može se kaže nikad za jezero da je mrtvo more. Jezero je ili veštavsko, ili prirodno. Sad bi uzao ovako, na Wikipediji, mislim, iskustio bi. Znači da sam sve sam rigiš, dao bi ti da pročitaš. Pojam mrtvo more. I da pojedeš taj papir i da naučiš malo. E, ti koji ne znaš ni engleski, ne znaš ni na engleskom da kažeš okeane. Upravo. Kako se kaže okeane na engleskom? Ocean. Kako isto? Isto se pišemo, zavisno. Misliš da ne znam kako zove okeane? Opakon si! Ono su okeani uči. Oni nisu upravo, sad te fatio na fore. Nije Dostojevski. Jeste imam kući! Bulgakom. Evo, isto se kaže. Dostojevski nije 100%. Beži, Valentina.
Hazarsko more, gde se nalazi? A nisam ga vidio na karti. To je bilo u knjizi. Da. To je juče. To je spitao Valentinu. Da. A vidi kura, zani, ja nisam nešto dobar u geografiji. Ajde, ako si dobar u geografiji, koja reka protiče kroz, koja reka protiče kroz Nemačku? Tri reke koje protiču kroz Nemačku. Ja sam najgori bio džak u generaciji. Ali, brate, da ne znam osnovne stvari. Ako si od osnovnih stvari naučio da je mrtvo more, ne postoji izraz za jezero, onda okej. Evo ja te kažem, recimo gdje je to jezero. Ma nebitno gdje je. Ana, ne pričamo isto mu. Pjeca kaže da ne postoji mrtvo more. Kao more, sigurno, 1000%, 500%. Oni kažu da postoji kao izraz. Kao, ne, kao jezero, da. Kao pojem. On kaže, nema ni mora, čovjek. Ima, kore. A on kaže, ti ga braniš. Evo vidi, brani ti ga braniš, čovjek. Ne, branim ga za to. Ja se s njima rekao. On nije mora, sigurno, gdje je Jerusalim? Gdje je Jerusalim? Sanja, bilo čovječe, si luče. Mrtvo more, Sanja. Jel se sećaš ti izda? Kako je bez cjecina pesma Moja život mrtvo more bez jednog talasa? Ja mislim da je zlugak. Ali jel to mrtvo more ima talasa? Nema. Mi ne pričamo. Zoko, ti si se kupala u onom... U Mabru. Kako se zove? Sanja, podsjeti me. Za koje more si malo prepitala? Namorno. E, tu si se kupala. Ne bre, Kinezi prave dobre kopije, pa su verovatno neko svoju nazvali mrtvo. Stvarno se. Vi razumijete da vas ljudi gledaju. Vas, tebe gledaju, ne znaš da vedeš na okeanu ni na engleskom. Ne znaš da na engleskom Ocean Okean. Kako se kaže Atlantski okean na engleskom? Atlantic Ocean. Kako će se reći? Ja. A indijski? Ne. Bravo. Kako se kaže Atlantski okean? A severno ledeni okean. Kako se kaže Atlantski okean? Ajde, ajde. Kako se kaže? Ti si učio, ti si... Kako se kaže? Ti si srednju... A pusti ga. Ti si srednju školu polago na engleskom. On se moj smije, kaže ne postoji mrtvo. A kako se kaže Atlantski okean? Atlantic Ocean. Evo ti angelski. Al to ti je nemački, peco. Atlantic Ocean. A šta je Pacific onda sunce? To je tihi, to nije isto. A ne, čekaj, čekaj. Tihi ti je Pacific. A šta je, Atlantic Ocean? Gle, jebe mi mater, samo se kaže Atlantic Ocean. A nije Atlantic Ocean, nije Pacific isto. Da, Atlantic Ocean. Ti misliš da se kaže Atlantic Ocean. To je nemački, peco. A ko otkrio Atlantic Ocean? Šta ti znaš? Ko otkrio Atlantic Ocean? Kako će ja znat ko je otkrio? Da gada, je iš Atlantic Ocean. Peco? Jel postoji mrtvo more, pitan? Da, Zoka se zalepila za njeno mrtvo more u Jerusalimu. Razumeš? Gde se ona kupala, gde se bučkala kad je išla na koncert. Ček, sad ću da nađem Izrael. Sad ću da sam išao na Isusov grob i se obišao. Ti ne znaš šta će Izrael, traži Izrael u Americi, sigura. Da, naravno da se zašto tamo. Gde se da peva i da se zaljeba. Išla je namenski samo tamo. Ajde, kaži gde. Gde, u ruci ga tražiš? Ne, ti ga traži u Americi. Ja ga tražim ovde u krećem kartu, evo ga ovde, pusti me. Izrael je, ljudi šta je sa vama, znate gde je Izrael? Evo ja ga gledam. Ja ga ne vidim jer sam čorav. Ne, nego jer ne znaš gdje. Zna gde je, evo ja ću da mu ubodim neki... Šta sam treba da se ćelija, samo ona ćelija u biologiji. Peca, si čorav ili šta? Daj, stani bilo. Da si ti čorav ili šta?